I pozdrav ljudi, moje ime Kazak, danas je Rumska vas. Nekom rumskom serveru, dobro što vidim se. I ja, momilna mapa, vi ljudi ste svi mrtvi. I ti, svi. Čitaj se članak. Članak please, cijelu mapu vidim sad, Optifine, bog. Ne znam da li čujete muziku. Da. Imamo da imam X, to. Imam Ender Pearl. Jedan shot, drugi shot. Ništa sreće. Dobro, mislim da mi nebezbojno suptilni centar, sad ćemo spustiti ovdje. Tu smo. Ne, Power 5 bow. Ne, ovo je previše OP. Ovo nije bezbedno. 2 šota. I umro sam. Ali to je druga partija zato. Znao sam da je strvste plan tamo. I znao sam da nima Power 5 bow. Ok. Ne. Nije ovdje čest. Ja sad trebam naći čest. Tu nije bezbedno učest, mislim. Ovdje. Sharpness. Skidamo. Ja se ne pomeram s ovog ostrava. Power triple. Nemam šta reći. Što mi dalje treba? 2 golden gapula. Hvala, to je to. Vino sam game. Sam da imam neki armor. Imam armor. Armor ne bi te nikad bilo bolje, ne? Eno ga, lik. Ne bolje. Izađi. Gdje sam ja? Koji ima ovdje mnogo mali IP. To sam ja. Nemam šanse da to nađeš. Gdje ga veseli. Skušaj mene da pogodi. Samo da ne laga. To bi bilo dobro. Ne radi išao na centar, ali tamo su mi OP likovi koji ja nemam šanse da ubijem i tako dalje i tako to ide. Ostalo si je 6. Ko je to? Prestale pesme. Uopšte čujete. Mnogo lik. Mi imam da prvo otišao bi do njega. Evo pesma, moja ljubav. Znam što ću raditi, shit. Ne gradim još. Ljubav. Oni likovi na centru su previše OP. A veliki mrtav. Sam dobio? Jesam.
Da li sam je... Ne! Tim. Jednog sam ubio, uštić ne mogu oboje. A nisam nijedno, ali su low. Da sam im par dobrih hitova. Ali... ne vez, nisam mogu da me gleda. Jedan došao, vjerojatno bi ubio, ali nema vez, idemo još. Ovo igrat ćemo još 2 partije. Imam 30 FPS. I ja, ova mapa je toliko loša. O, kako ova muzika me inspiriše. Jedemo samo nepotrebne stvari. Znam gdje imam bolje pantalone. Da li su mi pantaloni kap, a to imam. Imam strel, nemam ni strel. Moj jedini sad je suputim kad centru što nije tako bezbedno. To mi je jedini način. Krećem. Ne krećem još, zato što nas lijep put. Tim. Idemo ga zjedemo. Tim. Što gurno. Kako je glup lik. A beži. Ja dolazim drugi lik. Hehehe. To je to. Idemo, ostalo se još 5. Samo meni sad neko da ne dolazi. Niko ovdje, niko ovdje. Ja bi imam god. Isles. Ne, ako bolje ja ću umreti. A beži, debil, a beži. Ne! Idemo još jednom partiju to. Još jedno izvršavam. Noob sam. Šalim se nisam. Ne znam šta ne pobeđao. Pre kad sam igrao ovu svaku pobeđu. Sada ne mogu pobeđu, ne znam zašto. Ovo je moja pobeda. Ima kučić Vili. Kučka. Šalim se. Kill. Killao sam ga.